okviru GIZ-a program, mi smo već u petoj godini program. Ono što je interesantno je da podržavamo lokalne samouprave u realizaciji projekata prelaska na korišćenje biomase u javnim objektima. Nama je zadovoljstvo da smo već nekoliko projekta imali koji su realizovani, jedan je u Pirotu i cilj u stvari ovog skupa je, to je peti, šesti skup već po redu, gde okupljamo predstavnike lokalnih samouprava koji onda imaju priliku da razmene iskustva, da pričaju o tome na koji način mogu da implementiraju slične projekte i kako da praktično dostignu, ajde da kažem, te ciljeve održivog razvoja na lokalu. Ovde su uglavnom energetski menadžeri iz opštine u okruženju, imamo predstavnike Kragujevca i predstavnike iz većine opštine iz Zlatiborskog regiona, koji imaju želju i mogućnosti da slične projekte implementiraju i da praktično na taj način poboljšaju kvalitet vazduha u svojim gradovima i da jednostavno samo korišćenje ili prelazak na biomasu znači kreiranje novih radnih mesta u tim lokalnim samoupravama. Tako da ovo je način naš da se primer, dobar primer, dobre prakse iz Pirota predstavi drugima, da vide kako funkcioniše, da vide koji su sve to koraci neophodni da bi se jedan takav projekat realizovao. Ovde je bilo potrebno 3 godine da se jedan takav projekat realizuje, što mi mislimo da je pionirski poduhvat i onda nam je drago da drugi kolege iz drugih opština, jednostavno i gradova mogu da nauči iz ovog iskustva, da praktično vide kako da može ovde, da funkcioniše. Mi smo iz GIZ-a veoma ponosni da praktično možemo ovde da takvu jednu diskusiju i razmenu iskustava organizujemo, a ne da svaki put nekoga moramo u Nemačku da odvedemo, da vidi da to je moguće.